U okviru trećeg rock festivala Rokerijada u organizaciji Udruženja građana Fabrika i pod pokroviteljstvom opštine Petrovac na Mlavi, koji traje od 23. avgusta do 6. septembra, u petak 30. avgusta na gradskom trgu Petrovcu na Mlavi, održan je koncert, to jest nastup mladih autorskih bendova koji su se najbolje plasirali od ukupno 27 bendova. Nastupilo je 6 bendova. Danas Ništa kreativno iz Čačka, Lisilo, Beograd, Fan, Novi Sad, Zbedem, Čačak, Cardinal Point, Vranje, Istok, Užice. Pobednik je grupa Zbedem iz Čačka. Poštovani gledalci, upravo je ovde na gradskom trgu Petrovcu na Mlavi završeno jedno izuzetno veče. Marko, Rokerijada u punom zamahu, evo, izabrali smo večeras i najbolji bend, to jest žiri je izabrao najbolji bend. Pa prenesi nam svoje utiske od večeras. Pa zvuči kao kliše, pomenuo sam to već, da su svi bili dobri bendovi i stvarno jesu, mislim, svako ko je bio prisutan to
je video i zna, ko nije bio stvarno velika šteta, mogu da kažem da su ljudi mnogo propustili. Svirka je bila odlična, prošle godine su stvarno imali kvalitetne bendove, rekli smo već da od 6 bendova od prošle godine 4 su ove godine svirali na Beer Festu, što znači da je naš odabir dobar i da je program bio prošle godine ovde dobar. Sada smo imali 6 bendova koji su stvarno bili odlični, naravno da je žiriju bilo teško da odabere jednog, ali nekako je u ovom trenutku ovde između svih tih dobrih bendova presudila ta neka odlična atmosfera koju je napravio bend s bendem iz Čačka, koji je definitivno pobednik ove rokerijade, osvoje nagrade snimanje 3 pesme u studiju, snimanje spota, izdavanje singla, kao i prošlogodišnji bend Crossroad iz Loznice, i nastavit ćemo s tom tradicijom na svakom sledećem izdanju rokerijade. Svirka je bila odlična i ljudi koji eto vole... Primetili smo, moram da subar. Da, stvarno, svirka je bila odlična, neki bendova možda čak i iznad očekivanja, iako smo mi, znate, od tih 27 bendova, 27 pa jedan od 26, glasali za one koji idu u finale, da u finale dođu najbolji, i ovo su stvarno najbolji bendovi. E sad, ono što je bitno, bitno je da je to trenutna scena Srbije. Znači, to su ti bendovi... Ima nade za Srbiju. Ima nade za Srbiju, ali suština je da treba da se ispoštuje i isprati ta rock scena, jer je to. Sad, ne možemo mi da žalimo sad za nekim prethodnim bendovima, bivšim, prošlim, bilim dugmetom i slično, prosto je ovo sad scena, odaberimo mi svoje favorite u toj aktualnoj situaciji koja jeste. Evo, trenutno je to... Ja sam bila publika večeras, da li mogu ja da prokomentarišem nešto? Da li mogu svoje utiske da iznesem? Naravno, mnogo više znači. E, ovako, ja sam pomno pratila možda poslednja tri benda. Tako da ne mogu što se tiče prvih nekih nastupa da kažem šta, ali sam bila oduševljena. Dakle, da sam bila kojim slučajem u žiriju, zaista ne bih znala za koji bend da se odlučim. Dakle, Čačak, Beograd, Novi Sad su, eto, moram da upotrebim taj izraz, ja se izvinjavam gledocima, pokidali, zaista. Mislim, ko voli ovu muziku, a naravno, složit će se sa mnom, a ko ne voli, ja mislim da je večeras zavoleo rock'n'roll. Ko je bio tu, svemu je bilo jasno. Znači, ljudi sviraju, ono što stvarno poštuje kod bendova, kada dođu na festival, oni su stvari spreme za festival, znam kako i nama bilo ranije. Znači, stvarno se spreme, imaju svojih 20 minuta prostora, mislim da mi dajemo najviše tog prostora u Srbiji. Za bendove 20 minuta imaju za svirku, mahom to bude ograničeno za pesmu, dve, tri pesme, recimo neki prosek. Kod nas mogu da sviraju 20 minuta, nekad je to 4, nekad je 5 pesama, zavisi kako rasporede svoj repertoar, ali suština je da mi u stvari mladim bendovima dajemo šansu, prosto hoćemo da podržemo, meni je sve ovo mnogo drago, ja volim tu muziku, volim te ljude, te mlade koji se time bave, nikad novac nije presudna stvar u rock muzici, vidite sami kako se mi daju, vidite sami kako se oni koliko daju, prosto poštujem to njihovo vreme provedeno u tom angažovanju, i ovo što su večeras pokazali je odraz tog njihovog davanja, tako da trenutno kažem, eto, mi moramo da proglasimo pobednika, to je band s bandem, Cardinal Point, predobar band, znači odličan vrhunski band, ono svetski trend. Sam zaboravila kako se zove grupa iz Beograda, ali zaista se oni... Lisilo sa nekim modernim trendom, ljudi prate ove trendove, imaju i neke matrice, onako baš prijatno veče, ja smatram i za svaki ukus, imali smo istog band koji je svirao na srpskom neku malo komercijalniju rock muziku, tako da kažem, od svakog benda dobili smo po nešto, kompletan program je bio fenomenalan, sad kažem, da li je tu bilo dovoljno, da li je bilo malo ili mnogo ljudi, oko 300-400 ljudi je bilo na događaju, smatram da je to dovoljno, to su po meni poštenci. Dobro, moglo je iskreno biti i malo više, ali... Pa, znate kako, mi, kao što mi radije pričao, mi kreiramo sadržaje, koliko će publike da bude, to sve zavisi od njih, znači ne može da zavisi od fabrike i rokerijade koliko će publike biti, znači da li neko hoće da isprati te mlade bendove, da ih podrži i sve. To zavisi od grada, to zavisi od ljudi, to zavisi i od festivala do festivala, otprilike to bude ista ili slična stvar. Znači, evo, Izačarska trijada sve manje pažnje pridaje tim autorskim mladim bendovima koji se takmiče, ali dovodi zvezde. Mi nećemo to, mi ćemo uvek petak da zadržimo kao bend koji je posvećen tim mladim autorima, a subota će da nam ostane kao revijalno veče. Evo, i bilo je tako i bit će, verujte mi. I evo da ne zaboravimo, za kraj je nastupio prošlogodišnji pobednik, dakle, Crossroad iz Loznice. I zaista, momci su bili prvo, videlo se da im prija da budu ovde i da im je
bez obzira koliko je publike bilo večeras, drago da nastupaju uopšte u Petrovcu na Mlavi. Oni su došli čak i dan ranije, zvali su me, da, kao mi bismo došli dan ranije, ne znam, bili su do Gornjaka na izletu, pošto su bili i prošli put kada su bili tu, bili su, kupali su Banju Ždrelo, tako da oni baš vole Petrovac, onako ponašali su otprilike kao domaćeg. I tu su, svuda su po gradu, prosto nisu usmereni samo na taj centar, već obilaze ceo grad, evo i sad tradicija da se ide u park posle nastupa bendova, nekako se svi tamo skupimo i to je onda neka, mislim, to su ljudi istih interesovanja, istih shvatanja, tako da... Sutra uveče nas očekuje isto jedan lep događaj, dakle Dejan Cukić i Spori Ritam Band od 20 časova na Gradskom trgu. Sve, kompletno događaj kreće, to je program kreće recimo od 20:30, imamo tu novinu, svireće srednjoškolski band, jer smo bili voljni da pomognemo te mlade bendove, bilo autorski ili ne, sad imamo problem, recimo, eto, taj mladi srednjoškolski bend nije autorski, ali hoćemo da im damo šansu da se pojave na velikoj bini, da oni kao mladi osete... Da li će oni biti predgrupa art dilera? Pa da, oni će biti ispada predgrupa art dilera, ali će biti predgrupa dela. Se malo našalila sad. Da, tako je, znači sviraju oni, oni otvaraju veče, sviraće neki pola sata do sad, posle toga svira art diler, tako da se nastup Dejana Cukića otprilike očekuje da krene recimo, ne znam, oko 22 ili 22:30. Pre nastupa takmičarskih bendova nastupio je Hazel iz Niša kao revijalni bend. Veče je svojim nastupom završio bend Crossroads iz Loznice, prošlogodišnji pobednik Rokirijade.